Prvi put mi se u vezi pjesme Golenito javio 2.8. sa jednom glasovnom porukom gdje je rekao da snima pjesmu i da bi pjesma trebala biti gotova kao u narednih 20 dana. On sad ide na more, pa kad se vrati s mora, htio bi snimati spot i htio bi da ja budem u spotu. Na to sam ja odgovorila, pa super, jel pjesma već gotova ili? I tad je imao već gotovu pjesmu, samo nije bio još njegov glas. Poslao mi je to i poslao mi je tekst pjesme da vidim. I onda je još napisao, naravno pjesma nije gotova, još ja trebam to otpjevati. Ja sam pitala kad si planirao snimati spot. I on je onda rekao da kad se vrati s mora, da planira snimati spot u Novom Sadu. I zato je on mene pitao kada sam ja u Iloku da to možemo fino isplanirati da dođem ja u Novi Sad. Znači, prva lokacija za snimanje nam je bila Novi Sad. I okej, okay, ja ništa, napišem, aha, ja se tamo vraćam 13. s mora i u Iloku sam onda do 20. Na kraju sam ostala još jedan dana duže, ali kao, bilo je planirano do 20. I onda sam napisala, ali javim ti svakako još, jer ono, ne mogu ja sad reći da mogu, moram još vidjeti stvarno, ali taj dan imam vremena i sve. I onda sam se ja njemu javila dan kasnije i pitala ga da li on ima nešto u planu, kako je on to sebi zamislio, nije još razmišljao o tome, i on je napisao, ma smislit ćemo. Tako da, ja sam pisala ok, i onda je nešto rekao, on je samo spontano planirao sve to. I onda mi se javlja opet 15.8. 15.8. mi se javlja s time da me pita da li sam u Iloku, da on planira snimati spot u Novom Sadu, znači 15. je još uvijek planirano za Novi Sad. I kao da li bi mene mogao neko dovesti do Novog Sada, ovo ono. Ja tu kažem može, sve ti javim, samo mi javi dan dva ranije. I on kao ok, smislit ćemo nešto. I javlja se on meni jedan dan kasnije, to jest 16. sa još jednom glasovnom porukom. Sad ću vam pustiti ovu glasovnu poruku koja traje koliko? 32 sekunde? E Mija, evo sad baš pravim plan šta ću i kako ću. Verovatno bih u petak, javljam ti još preksutra, znači evo javljam ti dva dana ranije, verovatno bih u petak došao sa kamermanom iz Novog Sada. Došli bi po tebe i otišli bi negdje u Hrvatsku na more. Ne znam gdje je najbliže more, moramo da skontamo. Znači imamo kamermana, imamo dron, snimamo spot, doći će možda ima Minju tu da se zajeba s nama, da chilla i... Dobro, svakako. Sada, plan više nije Novi Sad, sada nam je plan Hrvatska, ne znamo još točno di u Hrvatsku, ali negdje gdje ima najbliže more. Ja napišem ha, pa ne znam ili baš ima more di blizu, jedno 5-6 sati, jer mi smo u Slavoniji, ja sam u Iloku. Meni isto, zapravo ću iz Beča ići na more ili iz Iloka na more, more je dosta daleko. On je meni na to napisao, idemo u petak, organizovao sam kamermane. Ja nam pitam ili se vraćamo isto u petak ili ćemo možda prespati pa ostati dan duže. I on je napisao da eventualno prespavamo da bih mogao da vozim. I ja kao sve ok. I onda mi se on javlja sa još jednom glasovnom porukom. E Mije, slušaj plan, ovo bi bio verovatno definitivni plan. Sad slijedi tek definitivni plan. Znači, išli bi u Crnu Goru. Sad je Crna Gora, znači nije više Hrvatska. Mi je iz Novog Sada, da li da idemo u Crnu Goru ili Hrvatsku. Koja je razlika? Razlika je u tome što... Dobro, znači, to sad dalje nema nikakve veze, ali što zapravo je upravo i njemu je iz Novog Sada Crna Gora, isto koji Hrvatska. I onda on tu meni napisao još nešto, ja sam njemu snimila glasovnu i rekla da sve za Crnu Goru ne mogu baš tako, za Crnu Goru bi morala vidjeti s roditeljima i sve to što oni kažu na to, i on kao ok, javi. I ja se njemu javljam s porukom da ja nažalost ne mogu ići u Crnu Goru, meni mama moja nije dala u Crnu Goru, u Hrvatsku mogu, ali u Crnu Goru ne mogu, tako da ja sam to njemu fino napisala. I on je onda meni napisao poruku, a Hrvatska, upitnik. Tako da, prešli smo sa Novog Sada, znači spot se snima u Novom Sadu, onda smo ipak rekli da će biti u Hrvatskoj, nakon Hrvatske je ipak u Crnoj Gori i nakon Crne Gore ipak završava opet u Hrvatskoj. Ja sam napisala, nisam sigurna, ali vjerovatnije. Ja sam tu sve da smo mi nešto pričali još. I ja njega onda pitam sa konačnom porukom, di se onda snima? Jer meni više nije bilo jasno, ja sam već bila zbunjena, ja sad u Novom Sadu, u Crnoj Gori, u Hrvatskoj. Ja njega pitam i on je meni onda odgovorio sa glasovnom. Pričao sam ja sad sa
kamermanom i to, idemo onda u Hrvatsku. Idemo ipak u Hrvatsku. Ne znamo gdje je najbolje. Znači gdje je onako fino, gdje možda može da se iz... Znači, ipak idemo u Hrvatsku. Ovo dogovaranje je bilo stvarno sve. Da, i na primjer kad je Golenito došao po mene, ja njega pitam u autu, di idemo? On kaže, pa ne znam, vidit ćemo. Tako da mi ono, do Zagreba nismo znali di idemo. I onda smo rekli, ok, idemo Krk. Mislim, bilo se pričalo tu o Krku, bilo se pričalo o Zadru. Ali evo da vam pročitam još malo. Ja sam napisala, pa mislim da je Zadar dobra ideja, pošto on predložio Zadar. Najbliže je lijepo, je ovo ono. Tu smo nešto onda pričali zbog granice, kako će preko granice i sve to. I onda ona napiše mora ujutro u 6.30, a meni u 6.30, znači moram ustati u 5. Na kraju se spot snimo u Hrvatskoj na Krku, kao što ćete vidjeti kroz ovaj vlog sada što slijedi. Nadam se da nisam sad preodužila, jedno 6 minuta već pričam. Ajme ljudi, znači ovo je bilo sve prije vloga, cijelo planiranje i sve. Vidite kako je to bilo spontano. Ne želim više dužiti, znam da jedva čekate pogledati vlog, tako da, eto ljudi, to bi bilo to. Uživajte u vlogu i vidimo se onda na kraju vloga. Pjesmu. Ajmo da vidimo ljudi, minu reakciju na pjesmu, kao da već nisi čuo. Da, kao nisam čuo. Okay. Idemo snimat spot, ali prvo ću vam pjesmu. Ajmo da vidimo pjesmu, kako bude htjela. A nećemo ovo pokazati u videu? Kao Golenito na mobitel dok vozi. Smešta. Izvinite, Igori. Evo policije. Ja to mogu da ti pružim, da te dignem, da te spustim, da me učiš, da te učim. Ljudi, u komentare ocijenite pjesmu, obavezno. Što vidite, mogu, jel da? Ljudi, Golenito je došao nespreman na put. Došao sam ljudi nespreman zato što nema goriva. Nema goriva, nema goriva. Kako nemaš goriva? Evo snimi ovdje ako hoćeš da vidiš. Piš da možemo da piš. Ovdje, 35 km i ove linije, vidiš. Valjda neš vidjeti. Vidi se. Valjda neš vidjeti, mogli ste lepše snimiti. Da nije to di idemo uopće, ili znaš? Pa ne znam, ili možemo ići u Krk, ili možemo na... Na Krk se kaže. Na Krk, ili na Beograd, ili u Beograd. Biograd. U Beograd. Možda sam se najviše zbunio ikada, ljudi. U Beograd. Idemo u Biograd na moru ili na Krk, ili tako? Sad sam tako je, tako je. I srpskog jezika, nula. Vidit ćemo, moramo se još dogovoriti, imamo još, nismo ni blizu Zagreba, tako da dogovorit ćemo se svakako, bit ćemo. Gdje god odemo, bit će brutalan spot, već znam. Ja sam zaboravila se nešto sve nosim. A vidjet ćeš kad se obučeš? Vidjet ćete, da, svakako pokazat ću vam što sam sve ponijela. A sad držimo fige samo da stignemo do benzinske pumpe. E sad. Ljudi, ja sam se premjestila iza, pošto ovaj čika ima velike noge. Da, ne, visok je 229, tako nešto? 30. Isuse. I što sam kupio? Srećku. Ajde, držimo ti fige. Ja? Aj ti, da. Možda Mija ima srećne ruke, daj njih. Aj ti Mija, boj. Zamisli kao 50 eura, jes? Ljudi, pogodite... Ne, hvala. Pogodite gdje smo sjeli. Svakako... Jel' ovo moje, ili? Da. Da, ovo je vaš. Znači ljudi, Mija je htjela da uzme 6 nageta kao da je mrav. Ja ne znam ko jede 6 nageta. Ja ovih 9 neću pojesti. Ja rekao uzmi bar 9. Pa 6 onih malih, to ti po jednom zalogu uzeti. Baš su mali. Uzeli smo ljudi tu hranu i sve, tako da tu su braća. Uskoro snimamo ljudi, bukvalno kroz 2 sata. Krećemo, 2-3 sata, nadam se. I to je to. Ništa ljudi, morate mi sad u komentare pisati sad kad mi je položim. Za koju godinu, ako se to dogodi.
Jel paš uz mene ovako neki auto? Kao, jel me vidite ovako nekom auto? Pa ja je već vidim u autu, pa malo pre si sedela pre 3 minuta, već si zaboravila. Pa ne znam, za volanom ovako? Za sad ne. Za sad ne, molim lep. Ne, ne mogu trubnic. Ona kliče bilo šta. Sam skontala je kako treba. Pa nisam baš... Ne, ne, ne. Učiš da vozi, brate. Ne znam baš, ne mogu. Ja se usro. Idem je radije spavat od iza. Da se vidimo, doba kada. Ljudi, ostalo mi još možda 45 minuta. Malo više. Op, ja jedva čekam. Isto, isto, jedva čekam u more dođem. I ti jedva čekaš u more sa tom šminkom. Ma kako more? Šalim se. Pa neće imat vremena se okupati. I da si polje ne bi imao vremena se okupati. A dobro, mogu noću da skočim, pa da me ne nađu. Ako si ja, i ja ikako uspijem našminkati ovdje. Što? Znači ja... A što ja... je, zato što ti ja ovako cimnem? I zato, znači, mislim da sam obrvu jedno 10 puta promašila, ali dobro. Slušaj Mija, znači, moraš za spod da mi budeš lepa, znači, nemoj da onda, ti nastrada oko. Onda mi stane nekak. I ovako, onda mi, oko. Onda se mi treba platit šminkanje. E, to će i profi šminkanje. E, pa imaš već profi Mercedes, dobar je za spod. Šminkanje ćeš ti, ajde, znaš, znaš ti to, veri. Oveče kako viđam se u hradu, ove noći otkačili svi, a mi malo se treba nam, kako se zove rent, da snimamo nešto. Hoću nešto da snimim, pa mi ne treba na ceo dan. Pa za večeras, za danas, za sad. Ovaj žuti rent-a-boat, baš je lijep, a koliko je za cijelo dan? Ja znam, on mi je rezerviran tamo, on je gledao. Ja. On mi je rezerviran, čak ga ima 10 dana. 10 dana. A koliko je inače jedan dan tog žutog? 250 eura. 250, a jel tu može da se prespava do ujutru? Upravo smo sjeli u neki kafić i Golenito sad mora malo, kako si rekao, razmišljati 300 na sat? Da, da, 300 na sat, zašto nemamo puno vremena, zašto je već 5 popodne, nismo ni počeli da snimamo spot, pada mrak, sat vremena i ništa, idemo kući. A, kad je sad u 9? A, znam, nije baš u 9, što je najveće oko 8 i nešto, jel? 8 i 23. Ne znam što ćemo onda. Hoćemo naći, gdje ćemo spavati? To je drugo pitanje. Hoću da nađem jahtu, tačnije neki čamac, tačnije neki gliser u stvari, da to iznajmimo i to da spavamo i da snemamo. To spavamo, to stvarno, a di ću ja opro zube? E, znaš, kada ću tati, sutra, preksutra. Di ću se otoširati? Sutra. U moru, okej, okay, na plaži. Ajkiv, ajkiv, ajkiv. Goldi je upravo u poslu. Veliki pozdrav za MMI, ljudi, lajkujte ovaj vlog jer izlazi najjači spot. Već je izašao kad vi ovo gledate. Ljudi, ovaj mudri dječak vam želi nešto reći. Svi zapratite Miju, mm.miju zna. Bravo, to je to legenda, daj pet. Da čujemo plan. Moros dva. Da ja. Da. Ovo je strike muzika. Znači, slušajte ljudi plan, znači, bukvalno kupujemo, prvo ćemo oprati auto za spot, da bude čist, onda kupujemo stvari, u 8 uveč imamo našu jahtu i to je to bukvalno. Biće sve super, čim to organizujemo, u 8 uveče dobijemo, tad je već mrak, ali sutra ujutro snimamo, a večera snimamo kako preživljamo na jahti, tako da, to je to. Si srećna mi je. Da! Hvala! Zlazlo! Prije poslije. Da, da, da. Before and after. Ovo vam je prije, znači ovo je ali putovo smo 650 km tako. Maj. Samo da bi vidio da, mi. Da, da, da. Samo za nje. Dobre mladi, evo te. Da, ja sam prvi sam. Možeš nam ponovno? Samo ponovno. Evo ga, kako ste gospodine, ste dobri? Odlično, vi. Znači možemo ovdje da snijemo spot. Apsolutno. Što god treba, evo imate verifikaciju. Verifikaciju. Ajde ti nama sad objasni šta je ovo. Ne znam šta treba da ti objašnjam stvarno. Pa niče, sad ćemo pustiti dron. Aha.
puštamo dron. Predobra lokacija, predobra. Jel dom, nama Još ja. Ljudi, čak smo našli, znači, našli smo brutalnu lokaciju, našli smo jutičnicu. Evo ga, brate, gdje je brate? Našli smo jutičnicu negdje skroz rano. Sve ide po planu trenutno. Bukvalno sve ide po planu. Idemo kasnije i na jahtu. Je li ovo tvoj outfit? Da, evo ovaj. Ajmo, pokaži nam outfit. Ajde, live reakcija. Ajde. Koliko košta Daytona? Možda čak izgleda ružno. Veruj mi, kad obučem, bit će dobro. Dobro. I majica i ova. Pa neću sad da je odgužvam. Dobro, prosim. Pa nekako ćeš joj sad obući. Vidiš, nije ništa specijalno. Može. Istanbul majica, jel lepa? Je, može. A pa nisi u Istanbul, si u Hrvatskoj. Dobro, uskoro idemo u Istanbul. Počinjemo snimati spot. Upravo se dogovaramo, ovo je moja odpet. Čekajte. To je dron, DJI. Tako da... Oni se tu nešto dogovaraju i... Moja kamera već tu je. Ali moja je opet bolja. Gdje ti je? Gdje je dron? Možda. Želim život ko utrani. Jesus, tako da mi hrani. Treba jedan ratnik da me potrošim ko zlatni. Ja to mogu da ti pružim, da te dignem, da te spustim. Da me učiš, da te učim, dok ću s tobom da se družim. Tvoj kopi. Vidi me zlatni automobil, repuj mu novoj garderobi, uživam tvoje lepote. Ja mislim da će ovog biti jedan od najjačih spotova, a što ti kažeš? Ja se slažem. A kameraman nam je malo osmežicirao. Prestiži Mercedes, sve drugo je bez veze. Samo hit, jahta i mi, još bolja si, u pola tri. Tebe ne mogu krenuti, jako si teža. Ajde Mija bre, gdje ti snaga bre? Pa... Brže. Aj ovo, stavimo mjesto. Ne tamo da bi smo poskolali. Ja ću te pustiti, pa ti ne zavisno. Ljudi, idemo sada u Lidl kupiti što vam sve treba za večeras. I da... To je to. Pozdrav za sve mijanatore. U LBC. Lajkajte ovaj video i zapratite me. Tako je. Evo što ima. Treba je ovo. Kada ga mi izbaca onda? Aj, čekaj, ćemo ga unutri. Možemo. Znaš kako ti želi gledati? Ja. A meni ješto, se zdraža. Brže. Čekamo bolje. Koji ćeš pustiti? Ja sam jako umorna. Ne znam od čega, ali jako sam. I ste vi umorni? Ne znam stvarno od čega si umorna. Stvarno ne znam. Što? Ja sam na dijeti. Pa ja sam puno radila danas. Ljudi, napravit ćemo kad budemo u autu futbol, kako ste kupili? Uzimo krofnice. Krofne, krofne. Krofne su dalje, znači dalje mi nije dobro. Šta će tu? Hoćemo ove za Miju, MMI-a. Ne bi, ja bi te. Može onda. To je to. Ne znam gdje sam vam zadnji put snimala, upravo smo na brodu. I koji video mi to danas snimamo? Snimamo video kako smo se preselili po nevremenu na brod. A nema na brod. A nevreme! Kako je to budala? Vidim da je prsko. Povezni! Brat! Kako ti dira? Nisi mi rekao da ponesem ništa. Ala, lažiš. Nije fair. Što neče, da, nisam joj rekao. Ono, snimamo spot. Ništa mi nije rekao. Nisam razmišljao o tom. 25. Svakako ljudi, ja bi ovdje odjavila ovaj prvi vlog, mislim da ima dosta toga. Sad ću vam snimati preživljavanje na brodu cijelu noć i onda sutra spot. Tako da, eto ljudi, ja se iskreno nadam da se vam osviri ovaj video. Ako je, nemojte zaboraviti, lajkati. E, on je preuzeo za mene. Subscribeujte se i idemo ljudi na 500.000 subscribera. Krenili smo, ljudi, vidimo se u sljedećem videu. Ćao.